ovo, kad jedeš ovo, hleb treba da izbaciš ovo. Hleb kad jedeš, onda treba da izbaciš ovo i onda ti je bolje kad hleb izbaciš. Izbaciš hleb. Ti se osjećaš bolje. Kad izbaciš hleb, ti se osjećaš bolje. I onda nek ide u kanalizaciju. Još mora se oriba, to sve mokraće. Da se vidiš. Vidiš to, ovo.